Pozdrav svima ljudi, ja sam Nina, dobrodošli u moj prvi video na ovom kanalu. U ovom videu ću da se upoznam s vama, da se reću vam sve neke stvari o meni, koje bi trebalo da znate. Ja snim za YouTube kanal. I pa da počnemo, prva stvar koju ću vam reći, da se zovem Nina Marušić. Da, tako mi se zove YouTube kanal, molim vas, lajkujte ako vam se sviđa i zapratite ga. Da. Zovem se Nina Maršić. Idem u školu Boško Buha, u osnovnu školu Boško Buha. Ja sam 4. razred. Imam 10 godina. Šta još mogu da kažem? Imam kućnog ljubimca. Psa, pošto ne volim mačke. Volim i zečeve. Imala sam jednog zeca, ali je pao s terase i uginuo i jako mi ga žala. A drugi zec mi je pobegao i njega mi nije bilo žao. Znači, zato što mi je bio više da se odi da se igram sa njim. I cuka mi se zove Peggy. Imala sam i još jednog cuka, isto koji se zove Peggy. Žive s nama 7 godina i onda je ga zgazio auto. I puno mi ga bilo žao. I to što mi je da kažem. Imam dvoje braće, nemam sestri. Rođen, imam sestra, nemam rođene sestri, imam dvoje braće rođene. Braće rođene, dvoje braće rođene. Da, za jedan ima 8 godina i zove se Jovan, a drugi ima 4 mjeseca, je neki dan napunio bebom, zove se Marko. I moj brat isto snima za YouTube kanal. Možete i njega zapratiti na kanalu, bit će vam jako zadovoljno. Bit će vam jako zahvalno. Da, da kažem kako mi se prvi zec zvao. Prvi zec mi se zvao Cicko, a drugi mi se zvao Flekica. Joj, šta vjer... Da, imam mamu, tjeto, bože dragi, šta ja pričam. Mama mi se zove Daniela, ona ima 27 godina, a tata mi se zove Zoran i on ima 43 godine. Da, moja mama je radila u pekari. Da, jest. A tata vozi kamion. Ono... Kako bi se kažem, kako se ono zove, brate, bukvalno, sam zaboravila, ne znam, reću vam, posle kad sam u jednom vidu kad saznala, da, nešto imam neku tremu, da sam imao neki, nekako prvi video, da, imam jednu najbolju drugarcu, zove se Anđela, i, ne znam što sada pričam, ljudi, jak sam uzbuđena. Da, odlična sam čaka, nekad mislim, sad u ovom razredu, ako dobijem 4 iz engleskog u četvrtak, preću odlična. U prvom razredu sam prešla odlično, u drugom sam prešla odlično, u trećem sam prešla vrlo dobra i samo mi dve su mi, odnosno, ocene hvalila da pređem odlično i sad ovom, ako popravim, pravo sam odlično. To u četvrtak. Zavisi ako me pitao, zato što... ne stignem, jer učim nekad nešto na ovom. I da... sam još mogu da kažem, još ne znaš. Kažem da... mogu da kažem. Uprosti, pao mi je telefon. Pošto sad trebam da s telefonom snimam. Pa kupit ću narednim videima kameru. Da. Ja ne mogu vam reći gdje živjer. Rođena sam 2008. godine. 8. oktobar. 2008. godine, znači sve spojilo, 8. oktobar 2008. godine.
Dobre, to sam isto rekla. Idem u školu, bože, ti sam razred. Da. I to je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, slobodno ga lajkujte, komentarišite i pratite se na moj kanal. Ćao!